Prolećno čišćenje i pranje grada počelo je prošle nedelje, čemu su pogodovali povoljni vremenski uslovi. Po planu i programu pere se 250 ulica, a do sada je oprano oko 15. Radimo po programu koji se svake godine usvaja, znači plan i program za prolećno čišćenje i pranje grada. Planirano je da pranje grada traje oko 40 radnih dana, tako da ćemo mi angažovati naše ekipe i u popodnevnom delu dana, znači da bi stigli sve na vreme da obavimo. Pun naš kapacitet, to je 5 cisterni sa 2 radnika za pranje i plus imamo ljudstva koje radi na sakupljanju rizle i autočistilica. Oliver kaže da i ljudstva i cisterni imaju sasvim dovoljno i da rade punom parom, a da bi se posao završio u određenom roku, apeluje na sugrađane da sarađuju i da svoja vozila pomere na vreme sa ulica za koje je predviđeno pranje taj dan. Može se desiti nekada iskoči neki kvar, ali sugrađani moraju biti strpljivi, znači što bolja saradnja pre će se posao završiti. Građani imaju samo reči hvale za javno komunalno preduzeće Bioktuš i veoma su zadovoljni očišćenim ulicama. Odlično, odlično, super, znači prva liga ispred zgrade, znači odlično. Ove godine su odlično oprali ulice i na vreme. Ranije je bilo negde u aprilu i čekali smo, gutali smo prašinu, ali sad je odlično. Svaka im čast.